Možeš reći Zoltane šta je to na stolu? To je vremenska kapsula koju smo radili u 5. razredu s nastavnicom Nadalinom. S nastavnicom Nadalinom, jel biste ju pozdravili sada? Evo, maknite ako bude gledala. Pozdrav, evo, imate li neku poruku za nju? Ne. Ok. Dragi moji osmaši, jako mi je drago da ste u istom broju došli do 8. razreda kao kada smo počeli. Bili ste jako cool kao petaši, sigurno sam da ste tako i ostali. U svemu što dolazi želim vam puno sreće i uspjeha. Najvažnije je da vi ostanete sretni. Veliki pozdrav vama, vašim roditeljima i svim mojim dragim bivšim kolegama. Pozdrav od nas dvije. Da sam prazan list, potpuno čist, koristio bih puno deblji kist. I samo jarke i šarene boje, da napišem ime
tvoje i moje, da sam prazna glava, potpuno zdrava, ne bih više ništa učio zabadava. Samo onoliko koliko mi treba da još ostanem paf od tolikog neba.